Evo ovako, kao prvu temu mi smo pripremili, znači to su nelegalne izložbe i berze u Srbiji koje je trenutno, mogu da kažem, gorući problem. Ja mislim da se slažete sa tim. Eto, ja bih dao reč mom predsjedniku, pošto on možete vidjeti Prvo, hvala vam što ste mi stvarili i žele bih. Kažem, drago mi je da smo ovde i drago mi je da posle svih ovih odlaganja, eto, smo se ipak sreli ponovo. Tema nelegalnih berzi jeste aktualna i trebalo bi kako da popričamo o tome. Međutim, nije jedina o koja treba da bude tema naših razgovora. Donošenjem zakona o zaštiti prirode i donošenjem svih podzakonskih akata koji proističu iz tog zakona, mi smo krenuli da uređujemo ne samo nelegalan promet zaštićenih vrsta i nelegalan prekogranični promet zaštićenih vrsta, jer mislim da posle niza godina u kojima se ništa ili gotovo ništa nije radilo, da imamo nekoliko, da kažem, uspešnih akcija koje su imale svoju odliku javnosti i ono što nam je jako važno je da imamo dobar odziv savesnih odgajivača i ljudi koji žele da onaj svoj i hobi, i ljubav, i posao ubace u one legalne tokove, ljudi koji su pozdravili donošenje svih tih podzakonskih akata, baš zbog toga što sada znaju šta i kako treba da urede. Razlike su velike, ne samo u ljudima koji se dale ovim svojim hobijem i ne samo među ljudima koji, da kažem, trguju i puštaju promet zaštićene vrste, ne samo u odnosu prema tim vrstama, nego i u uslovima koje ispunjavaju ili ne ispunjavaju. Ti uslovi propisani su uglavnom zakonom o dobrobiti životinja, veći deo savesnih odgajivača ispunjava te uslove ili se trudi da ih ispuni u onoj meri, odnosno u onim delovima gde to još nije postiglo. Vi znate da su imali veliku akciju prijavljivanja zaštićenih vrsta, držanja zaštićenih vrsta, međutim to je bila vrlo jasno naglašena akcija prijavljivanja. Nama sad slede dalji koraci. Eto, prvi put u Srbiji imamo bar neku evidenciju. Svesni smo toga da se proživa biće i da se stanje menja. Ne samo, da ne kažem da se menja samo nelegalno aktivno. Znači da se može promeniti da je neko nekom prodao, poklonio, da ta jedinka više nije tamo gde je bila popisana, ali je tu i razmnožavanje, tu je i uginuće i neke, da kažem, neka prirodne događanja koja taj broj menjaju, ali to se uglavnom ne dešava po kućama. Znači, onaj ko drži nekog zaštićenog egzotičnog kućnog ljubimca, uglavnom ga ne razmnožava. Ako je to kućna, ako imam papagaja, imam jednog. Retko kako koristim neke svrhe druge. Uglavnom se to stanje promenilo kod onih ljudi koji pretenduju na to da budu legalni odgajivači. Tako da ćemo mi u narednim akcijama koje mislimo da preduzmemo upravo ići na to da sve ptice budu obeležene, da sve ptice imaju svoju ličnu kartu i da se može u svakom momentu utvrditi gde. Posao jeste dug. Posao jeste i velik i da kažem, ne može jednostavno jedna oblast. U životu, a ne u oblasti zaštite životne sredine, se ne može promeniti preko noći. Predstoji nam puno zajedničkog posla i zato i jesmo ovde da o svemu tome popričamo. Svaka sugestija ljudi koji se time bave, nema dobrodošlo. Vidimo kako možemo da ubrzamo, kako možemo da sprečimo nelegalne aktivnosti, kako da bude dobro onima koji žele dobro na radu službu. I eto, hvala jednom pozivu, a da mu pređemo na tu vrlo osetljivu temu, pa drago mi je da postoji predstavnici Zavoda koji su nam desili kao u poslu koji nam predstoji. Već će nam biti i u svih i dalje u poslu koji nam predstoji.
Ništa, evo pre nego što počnemo sa temama, ja bih gospodina Martina pozvao da se predstavi. Martin Raspor iz Organizacije za poštovanje, brigu, životinjama, ORKA. Ja sam član upravnog odbora ORKA, takođe sam se već neko vreme bavim temama zaštite divljih životinja, najpre kad je u pitanju sprovođenje konvencije CITES u Srbiji i uopšte u regionu centralno-istočne Evrope. ORKA je članica centralno-istočne evropske mreže za brigu i takođe mreže za opstanak vrsta CITES Survival Network. U ovom svojstvu radio sam učestvovao nekoliko istraživanja koja su vršena na nivou čitavog centralno-istočne evropskog regiona. Obuhvatali su i Srbiju, to su bili istraživanje legislative i sprovođenje konvencije CITES u našoj zemlji 2006. godine. Takođe i dva kruga istraživanja tržišta CITES primeraka, znači ne samo živih životinja, nego i drugih artikala kao što su slonovače i tako dalje. Meni je žao što nisam donao ništa od materijala na ovu temu, jer eto nisam imao vremena da krenem za ovaj sastanak, ali dobro, bit će još prilike da izaćemo se još pa ćete dobiti te izveštaje, ili su flajeri, da. Sve u svemu, drago mi je da se nalazim na jednom ovakvom mestu, drago mi je da počnem saradnju sa jednim udruženjem koje nije programski na istoj onoj liniji na kojoj se mi nalazimo, ali svakako u pitanju su ljudi koji žele da poštuju zakon i da pomogu da se zakon sprovodi što bolje, tako da nadam se da ćemo biti dobri partneri u budućnosti. Ništa, gospodin Danko ispred Zavoda je... Pa dobro, smo svi prozvani da kažemo nešto, da ja sam Danko Jović iz Republike Zavoda za zaštitu Srbije, tamo je kolega Saša Branković. Takođe se zahvaljujemo na pozivu i ljudi iz Ministarstva su već dovoljno rekli stvari, tako da i mi mislimo da je ovo vrlo značajan problem, ali nije jedini i o tome ćemo verovatno imati prilike da pričamo još. Ali obzirom da vidimo prema ovoj statici da će biti tu i komentare i diskusije, ja bih možda posle više pričao o tome, ali hoću samo da istaknem da zahvaljujući vašoj pojavi ovde na prostorima Niša, nama i ministarstvu je dosta olakšan posao. Znači, nije u potpunosti olakšan, ali mnogo jeste, zato što 100% posle koje dosta sada i vi preuzimate, radili mi. Tako da sam radostan zbog vaše pojave i nadam se još bolje saradnji u budućnosti. Eto, toliko da sada, pa hvala ćemo još.